Dragi posetioci portala Espresso, evo kod nas u našu redaciju su sratili Ana Radulović i Mirče Radulović. Povod je dan zaljubljenih i pošto je tema ljubav, nas na početku razgovora zanima kako se ovaj srećni, danas srećni bračni par spojio, to jest kako ste se upoznali? Smejemo se zato što nas to svuda pitaju, a još uvijek nismo odgovorili na to pitanje. I odgovor čuvam da, pošto imam neke planove, možda da pokrenem neki YouTube kanal ili nešto slično, pa čuvam da taj odgovor otkrijem tu. Ja, mi se čete ćete baciti, ovo ćete morati. Da, tako da, ispričat ću ti privatno. Kako ste se uopšte smuvali? Pa ne, stvarno ti kažem, čuvam taj odgovor. Vidi ti kako je namazan, kao... Čuvam stvarno taj odgovor kada budem otvorila YouTube kanal, zato što me dosta njih i ovako privatno pitalo i na Instagramu. Ja sam ti da ovo neću pustiti. Mi smo se smuvali, ja se ne smuvali. Da. Tako, onako, džentlmenski, što bi se reklo. Osvojio. Bavio taj prvi korak i to je bilo presudno. Upoznali smo se, ono... Skroz nebitno mesto, znaš, ono kaže, sudbine nas spojile, tako da... Spontano. Spontano je bilo, bukvalno. Jeste ti napravio taj prvi korak? Uvek. Naravno. Znaš, ovo što je tema, dan zaljubljenih, zanima me, ko je u vašem bratu romantični? Pa ja. Iskreno. Ja sam romantičnija, mada on je onako vremenom uz mene postao i on. Tako da... Moram bar 10 puta u toku dana da čujem da me voli, da sam lepa, da mi šalje lepe poruke kad nismo zajedno, tako da to je i jedan od uspeha u našoj ljubavi, da ti kažem. A kad se svađate, kako češće popušta? Pa zavisi kakav nam je dan, ali... Pa isto, kad se svađamo, da, uvek nešto ono kao kad smo namrgođeni, samo se pogledamo, da, jer ne možda ideš ti kroz kuću ona i da gledaš nekog popreko sa kim. Pa pola sata je maksimum da smo... Pa kako i pola sata, to nam je rekord možda bio i eto. Čim se ohladim onako, a da pomirenje... A možda iz početka da pričamo, da, i onda bude zagrlja i pa onda sve ostalo. I onda tad se dogovorimo sve. Jer naše svađe su stvarno gluposti i neke stvari onako... Stvarno oko gluposti. Poslednje vreme, sad se i nešto gleda kod tebe, gledaju kao, a to je Mirče, to je Ane, muža ne Radulović, ti si očekivao... Pa to je to nešto neispravno. Jesi ti očekivao da ćeš jedan dan, ti koji si godinu dana bio u zvezama Miranda i tako dalje, takmičeš se, da ćeš jedan dan biti poznatiji po svojoj supruzi nego po svojoj karijeri? Pa dobro, pazi, Ono se ubacim, ja ne mislim tako. Pa dobro, da. Ova sadašnja generacija, znači, to je nekak, mislim, obzirom da se ja pre 12 godina koliko ima bio u Zvezdama Granda, tad tu popularnost koju smo svi imali, to ti prvi znaš, jer si bio tada. Ali, ne znam, pa ja sam jedan od tih inicijatora i glavni koji je Anu uvek gurao napred da dođe do tog nekog imena. Tako da... Kako veze ima? Ana je Ana Mirče Mirče. A zajedno smo Radulović. Da, Radulović. Radulović, ja Radulović. Ali ja se ne slažem sa tobom. Mislim da nije on preko mene da ga ljudi prepoznaju. Nego oni i tekako znaju ko je Mirče Radulović. Samo sada ga vezuju iza mene. Nekada su znali samo da je Zvezda Granda, pevač i... Ostalo sada kažu i Ane, i muž Ane Radulović, samo su dodali ono, sad je još prepoznatljiv. Koliko si uporan samo da iščačkaš iz ljudi, malo ti više vremena treba da iščačkaš iz njih, da sve to gledaju, prati, znaju ko je ko, ali svi su ono kao ne gledam ti ja ni zadrugu, ne gledam ti ovo, ne gledam ti ono, ništa niko ne gleda, ne znam ja ko je Ana, ne znam ko je Mirče, ne znam ko je sve jedno tamo, i onda kad uđeš u priču, onda se on sam izlane u nekom trenutku i kaže, aha, znam ja, gledao sam to, ili te ispravi, znači u nečem Gledaju ljudi sve, sve prati. Da, sve gledaju i sve prati. Jel ti zamenaš nekada Mirče to što se možda nije više trudio kada je ta karijera u pitanju? Zameram. I
Mislim da sam do skoro više zamerala, sad sam onako odustala zato što sam stvarno shvatila da on sve što radi zna kad treba da uradi i da se svaki put to pokazalo da je u pravom trenutku, tako da on je meni rekao nemoj da me ti forsiraš, ja znam, osetit ću kad je pravi trenutak i da izbacim pesmu i da nešto snimim ili šta već i ja verujem da je tako i sigurna sam da njega tek čeka i hit, da ga tek čekaju i hitovi i neko njegovo novo vreme, da kažem. Devetočeka, da znam. A da li si ti, Mirče, stroman, pa uvek, da li si možda trenutno zadovoljan? To je bilo pitanje za Anu. To je bilo pitanje jeste, za Anu, mnogo je skroman. I on je zadovoljan, njemu je bitno samo da, on kaže ja volim da pevam i ja volim da radim. Njega ne zanimaju emisije, njega ne zanima Instagram da on izbacuje slike, on voli da peva da, i da radi. Ali ja smatram da treba da poradim na karijeri i sigurna sam da hoće. Skoro si pevao i na prostoru Novaka Đokovića, ti si i tad je dao izjavu komentare. Da, da. Nekako kao da ne želim da se hvališ koji bi metio tvoje kolege, sad za to boje suce pohvalio da su, su pevale. Pa znam sve to i tako je bilo ovaj... Kad su drugi sedeli kući, ja sam tad radio ovaj, pa nisam nikad nikog bockao, niti bilo šta. Znaš, imaš kolege koji vole on da se nadmeću, ja sam bolje prošao na svirci, ja sam ovo, ja pevam ovo milionama, meni je to sve jedno, svi su to ljudi, sve su to ljudi, mislim ono. Došao sam u tu situaciju da, znaš, ne doživljavam to tako sad, da li je Novak Đoković, naravno da mi je drago i te kako mi je drago ovaj, da sam ja jedan od pevača koji je bio tamo i to mi je ono, bukvalno za CV što bi se reklo, ali ovaj, neko bi potrčao tu sad brže bolje. Meni se jednostavno tako namestila situacija da sam bio pozvan, razumeš? Znači, nije mi sad ono da se ja nametao ili nešto slično, tako da ljudi sami sebe nekad nameću da bi došli u tu situaciju da mogu da se hvale time. Znači ne, ja gledam sve u životu da bude spontano i ovaj i svakom je po meni zapisano kad će šta da mu se desi u životu, tako da koliko god mi jurili za nečim ili bilo šta, to samo dođe od sebe. Ja moram... To je neko moje mišljenje, jer sam više puta baš ovaj, osetio to. Samo da se nadovežem da je došlo vreme da pa i muzičari i u drugim poslovima ljudi moraju da izbacuju da bi neko mislio da oni imaju posla. On, on uopšte ne izbacuje kad radi i ja mu zameram jer je očigledno došlo tako vreme, ljudi misle da on ne radi zato što ne izbacuje da, ništa, 30 storija sa proslava, da. Iz kafana, diskoteka i ostalo. Kao i to kada je pevao kod Novaka, to su izbacivale i novine. Ja prva kada izađem u novinama, ja i okačim story tog članka ili kako već, on ništa, ja ne znam da li si ti, on ništa nije kaču, kačila sam ja. Tako da sve ti je jasno. Ja sam prvo da te pitam se, dok su bilo one najstrože mere zbog korone, ti tada nisi radio, radila je ona. Pa kako je bilo, što je već je njeno dinara? A kako ti znaš da ja nisam radio? Pa zašto nisi kačio? E vidiš, sad se vraćamo na ovu priču od malo pre. Ljudi misle da ne radim ako ne kačim ništa, a malo pre sam rekao ovaj, da nisam hteo. Kad, rekao sam izokolo, ovaj, kad niko nije radio, ja sam radio ovaj, bukvalno svaki dan. Tako da, znaš, ali nisam neko ko će da bocka ostale kolegi ili ovaj, da sad kaže me ovaj, ja radim, ti ne radiš, znaš, nisam u tom fazonu. A šta si hteo da pitaš sad sa ti? A ne, da se te pitao kako je bilo u tom periodu. Si... Ali dobro, mart 2020. je bilo teško. Jeste, bilo je teško. Pa da pitam kako je uživati dok... Jel mogu da ispričam jednu anegdotu? To si htio da kažem, ja sam bio na ženinim leđima. Jel mogu da ispričam anegdotu? Ne, nisam ja nikad bio na ženinim leđima. Meni je samo drago da žena može ovaj, svoj budžet da ovaj, podigne na viši nivo. Inače, ja sam taj koji zarađuje za kuću, za porodicu i ostalo, njene pare ona troši za sebe i njenom dobrom voljom kupi nekad nešto nama i tako da, eto. Sad znaš onu suštinu, onu srž najveću. Tako da znaš gde su nam pare, ko da ne. Htela sam da ispričam jednu anegdotu baš iz tog perioda kada stvarno niko nije radio. Jel smiješ? Da, smiješ, ne znam šta tako. Ja sam snimala neki spot, pošto je tada bilo dozvoljeno uz onaj papir da se izađe, uz potvrdu da možeš da izađeš iz kuće. I taj mesec stvarno ništa nije radilo, tad je bilo vanredno stanje i policijski čas. Da.
I ja sam došla kući sa zaradom od tog snimanja i onda je on prokomentarisao, e, ženo, da jednom ti zaradiš za mjesec dana više nego ja. Onda ti je sve da, bilo jasno. Da, nijednu svirku bukvalno. Nijednu svirku nije imao. Ništa, kao, ja nisam ništa posebno uzela, ali kaže ceo mjesec da ti zaradiš više nego ja. I to sad se smijemo, tada mi je bilo smiješno. Sad ti nije bilo smiješno. Jesi li ponosni bio dok Jana bila neposmeta? Što si sa njom u bratu ili u vezi, ili sada je da je postala jedna ličnost? Koliko ti je da njena popularnost uticala na tebe? Pa pazi, pitanje je, jel si bio ponosni? Naravno, ja sam sada ponosni zato što je ona napravila veći uspeh nego što je tada imala. Tako da, odgovor je da sam sad ponosni. Jesi to očekivao da će ona skrenuti pažnju? Jesam. Imao sam taj osjećaj i znao sam i verovao sam njim. I tek će da napravi. Tako, ja nisam očekivala. Ja jesam. I ti ovdje, da si kako sve ovo? Ne. Stvarno, onako najiskrenije nisam očekivala da će u ovoj meri biti, da će ovoliko ljudi obraćati pažnju i da ću evo sada i da sedim ovdje i da dajem intervju. To je za mene bilo baš nekako daleko. Tako da... Ne, zašto je njeno najjače oružje to što je prirodno skroz. Znači, bukvalno ovaj, nije isfolirana i onda, znaš, nekako je... kako da ne objasnim sad to? Nekako si dostupna ljudima. Znaš, ovo kad vidiš svako ima, neko namerno gradi svoju ličnost na taj način da bude kao, znaš, ono, dominantan, da bude, da ima neki prirodan gard i ostalo. Dosta primjera znate svi. Ovaj, Ana nekako onako da bude pristupačna ljudima. Tako da, to je ono što je to da, i najviše hvale zbog toga, kao je kako si slatka i kako si dobra i kako si prijatna, eto. To je onako, ovo. Je to prava slika njena ili to samo za tebe? Ne, slike su na Instagramu, ovo je snimak. Moram da ti pitam, da li ti se dešava neke... da čitaš poruke koje dobija ona, jer ona često objavlja neke snimke, fotografije na kojima izgleda izazovno. Pa, da li si te nekad zanima, da vidiš šta ti pišu, pogotovo? Njoj da gledam poruke. Da. Pa ne, mislim, nemamo taj problem, ono, samo i ona mi pokaže ako ima nešto, nešto što treba da mi pokaže. Ali ovaj, ni ona pola poruka ne čita, pošto ima one request poruke, to imaš... To imaš ovih, nazove indijanaca koliko hoćeš, iza lažnih profila, što samo bi da pišu nešto, znaš. A niko da ti kaže ništa ovako u lice javno, da stani za svog imena. Kako da biš pisane ponute? Joj, pa ne znam, ja ti kažem, ja sad više te request poruke ne čitam toliko, ali nisam dobila nešto, ne znam koliko bizarno da bi sad podelila, uglavnom nešto... Pa sve su smešne, one sa mnom spojene i te koje. Sad uglavnom ljudi pišu u vezi realitija. Znači, u vezi emisije i govore mi, otkrivaju mi tajne nekih učesnika, pa onda šta da prenesem, šta da kažem, šta da pitam u emisiji, pa mi otkriju tako tajne od nekih trenutnih zadrugara, od bivših zadrugara i eto. Ti si se takvičan se zanimljivo zadara Maganda iz koje su devojke stekle veliku popularnost, a muškarci su potpuno kao da su nestali preko noći. To je takva godina. Bila roba za žene. Bili su bili Andrejana Četić, Milica Pavlović, Vanja Mijatović, Nikolina, Nadica. I šta se desilo sa vam muškarcima iz te sezone, da ste svi bukvalno kao da ste preko noći nestali? Pa nemam pojma, jer pa to ti ovaj više do muškog pola i ženskog, znaš, žene su više ovaj u tom fazonu da jure, da grabe, da znaš, vole tu popularnost, vole da se stikaju, vole da se preslače, da se oblače, da dobijaju lupan sponzorstva vezano za odeću, obuću, mislim, jeste tako, da se šminkaju, da, znaš, da budu javne viđene slavne, to ti je to. A ovaj muškarci su ti ono, lenčine, klasične, znači, samo bi da budu u kući, ovaj da rade, i to je to, mislim... Čast izuzetcima, da. Jesi kaješ što bi si možda malo bolje iskoristio tih 5 minuta? Pa, znaš na koji način, da.
Kajem se zato što je mene to zadesilo u nekom periodu gde ja nisam dovoljno bio sazdrav. Znači, da je to bilo, na primer, sve isto sad u ovom periodu, to bi bila druga priča. Ali, tad sam imao koliko sam imao, 19 godina. Znači, nije mi to bilo tad dovoljno jasno u glavi šta se dešava, znaš. Ti si bukvalno i pobegao te popularnosti. Ja sam pobegao, da, meni je to za dečka jednog koji on, mislim, klinac i brate sa 19 godina. Još uvek, iako ti tad u tom trenutku misliš da si veliki, realno je tako, i meni je to sve veliku tenziju stvaralo, znači ja bežim od toga u širokom krugu. I onda je bilo sa svih strana bombardovanje, što novinari, što, ne znam, žirijovi tamo što su bili tad, ali mada nama tad bilo zanimljivije dosta sa žirijem. Znači, imali smo neke, onako, pravili su nam smicalice, da kažem neki način, kako ćemo se snaći u nekim situacijama, da odgovaramo novinarima, da igramo nešto, da pevamo na nekim stranim jezicima, onda su nam postavljali neka škatljiva pitanja i tako. To je bilo zanimljivije po meni nego sad. Sad je već veći akcenat bačen na žiri nego na pevače, po meni. Kad se tebi on svidio? Jer ti se svidio dok se takmičio ili si da kasnije? Pa ja sam videla, naravno, kad sam takmičio i bio mi je simpatičan, ali smo se mi tek kad je on završio takmičenje upoznali. Dve godine nakon takmičenja, tako? Da. Da. 2014. A si se gledala na TV-u, ono, što se kutavu na Marka ili... Pa nisam baš toliko, ali sam znala ko je on, daleko toga da nisam i bio mi je simpatičan zbog svog... Slušala je moja pesma kad je bila mala tada. Da, bio mi simpatičan tada zbog svog osmeha i onda, ko sam ga upoznala, ja sam i pala na taj osmeh skroz. Tako da, eto. Ti su u početku, kad si počela da radiš ovaj vojvodinski posao, često si morala da objašnjavaš ljudskosti da prvo udata. Ja još objašnjam. Da. Jesi ljudi... Evo ja ću da objasnim, udata je, da se razumemo. Jesi ljudi razočaraju kad saznaju da si udata? Pa, ne znam, ali bar kad me neko pita uživo ili kad mi kaže ja nisam znala ili znao da si udata, kažu udata i da imaš dete, kažu nekako sa oduševljenjem, kao svaka ti čast, kao nisu znali, ali verovatno da ima i neko ko se razočara, da, ali niko nikad meni nije rekao da se razočarao zato što sam udata. Uglavnom mi to ljudi kažu sa oduševljenjem, kao svaka čast, kao još kad kažem da dete uskoro puni 6 godina, 6 godina svi su oduševljeni, tako da. Mi smo u braku 7, a u vezi sad će 8. Ja ti se... Tebi? Nismo se uzeli zbog deteta, to hoćeš da. Nismo se uzeli zbog deteta, uzeli smo se iz njega. Kao već u glavi, zato je stao. Ne računa kao 8, 7 u braku, 6 ima dete, znaš. Pa ne ide na prazan stomak da se uraje, znaš kako to je. Ja imam takve misli, ja se imam što drugo znam. Ja sam te pitan, u početku, kad ti se on svidio, a kada si tada radovala na njegove obožavateljke? Pa ja sam bila u početku ljubomorna i u početku on ode na svirku, ja nisam mogla da spavam dok se ne vrati sa svirke. Slika se sa nekom, ja sad pričam iskreno, slika se sa nekom, pored neke koleginice, ja mu pošljem poruku, pa je moguće da si baš ti seo pored koleginice od svih vas u bendu i ostalo. Ali to je, ja mislim, normalno u početku, naravno vremenom mi je pokazao da nemam razloga da budem ljubomorna, vremenom sam i upoznala skoro sve, i koleginice, i prijatelje, tako da sada spavam kao beba kada on radi i sad sam, javi mi se da si stigao i da me probudi, da je stigao na svirku i da me probudi kad se vrati kući, umeđu vremenu moj telefon je ugašen, fiksni stoji pored, ako je nešto hitno da me zove na fiksni da me probudi i eto, tako da verujem i kao beba spavam. Jesi, zato njih sve upoznam da ih bude neprijatno da se smuvaju. Ne, stvarno da. Ne, ali sad je ta ljubomora prošla. Skroz. Osim da te pitam, to jest oboje, da li vam se dešavalo nekada ste razmišljali o razvodu?
Sviđa mi još ovo razvoj. Ali naše svađe su stvarno sitnice i onda ja mislim u tom trenutku o svemu razmišljaš. Ali kao što smo rekli malo pre, prođe nas bukvalno za 20 minuta, pola sata, izmirimo se. Da, a u tom trenutku, u tih 20 minuta razmišljamo o razvoju. U tih 20 minuta razmišljamo, samo da nije tu, da izađe iz kuće, ali... Pa ja sam neko ko uvek ovaj beži od tih svađa. Tako da... I ja. Da. Ja bežim, Ana ide za mnom. pa ne. Ja bih volila da traje ceo život, stvarno. Pa traje će. Što neće? Pa dobro, kažem, nemoj, da ne bude posle, da se hvati, znači nešto, stvarno bih volila. Dok... da, do kraja života, dok na smrt ne razumije. Tako kaže. Kako je najkače kod kuće? Kako je domaćica? Ne vidim. Kako je domaćica? Domaćica je odlična, samo što, znaš, najmanje imamo vremena za kuću i za, ako me pitaš, da li Ana kuva ili bilo šta. Kaži da zna sve da kuva. Ana zna da kuva i mnogo dobro kuva, s tim što više sam ja taj koji volim. Više ja volim da kuvam nego ona, tako da i ono, ja sam neko ko eksperimentiše što se tiče kuvanja i hrane i mnogo uživam u tome. I onda više to na meni, ali delimo se, mada i Ana ima sad manje vremena nego ja, tako da meni se sve spodi na vikend, ostao sam slobodan. Pa ja ne bih da se bunim kad već voli da kuva, što bi se ja tu mešala, samo napred, šalim se, ja stvarno uživam, stvarno mnogo dobro sprema. Ne, izmišljam jela to. Da, on izmišlja i svaki put nešto drugačije spremi, ja znam sve da kuvam i više, kad ja spremam, više su ta kao domaća jela, ali ja... Da. Ja ne volim da kuvam. I ne volim da sam u kuhinji, tako da... Eto, i tu smo volim, se... Ja ne volim sudove da pijem. E, ja volim da pijem sudove, to me opušta. Tako da ja kuvam ona 50. Da, ti još volim da se snimaš za TikTok. Pa tako je. To mi bolje ide. Ne, podelili smo se, ja volim da perem sudove, koliko god to čudno zvučalo, ali ja, mene to opušta, ja u tom trenutku perem sudove i opustim mozak skroz i onda smo se podelili, on kuva je perem sudove. Ko inače liče brine o higijeni po kući, ko je? Ja ne mogu da legnem, da spavam, ako sve nije na svom... Pa sad ispade da ja ne brinem uopšte. Pa dobro, ali ko više, kaže, ko više? Ja se ne kupam uopšte. Ne, nisam to mislila, pitao si ko više i ja ne mogu da legnem ako sve nije na svom mestu. To mi malo utiče na psihu i to nešto sa mnom nije u redu kad je to u pitanju. I onda se probudi ja na kompu i onda sve tako nije više na svom mestu. Ne, ja onako sve sredim i krenem na spavanje i vidim da je on uzao nešto da jedem. Samo vrati to. Samo mom te vrati to posle i operi. Znaš, ono sve sam sredila, ako dobro, vratit ću. Bukvalno ti presedneš da se uzao da jedem. On samo što je krenuo, nije još ni uzao. Samo posle to molim te raskloni, da mogu da spavam mirno. Ako dobro, da dobro, ja inače ne jedem noću, to se ne bi pomeni. Da. Samo da te pitam nešto, jer ti smatraš da je Ana poštena žena? Kako pitanje? Ja na to pitanje ne mogu dati da, adekvatan odgovor. Prvo, iz prostog razloga je ovo pitanje veoma čudno, mate. Ja sam se pitao. Ja sam poštena što nego će zadrugu da pokažem. Kad te on to pita. Je li Ana poštena? Ne, ako je poštena. Ne prepoštena. Ne, ako je poštena, tu će zadrugu da pokažem da je poštena. Na to. Pa pazi, nemoj ti da diraš zadrugu. Ne, tu se ne radi o poštenju uopšte, tu se radi o tom pritisku zatvorenog prostora, tako da tu se i najpitomiji pretvaraju zveri. To je vas dvoje lakše i držao život u zadruzi? Ja mislim ja, samo iz razloga što ko bi lakše izdržao život u zadruzi, zato što nemam te neke rituale koje on ima. Mislim, pa... Slobodno reci. Ne, pa on ima ujutru svoje vreme dok se razbudi, da popije kafu. Brate, ja sam ti kao oni fapovi stari što treba mu 3 sata da podigne ulje, se zagre, tako da ja prvih sat i po vremena, znači, sednem i gledam u jednu tačku i to je to. I u tom trenutku se desi nešto. Bacim pogled na TV, prvi put ne odreagujem, drugi put bacim pogled na TV, aha, vidim jutarnji program. A on je ustao, na primjer, 12. A ja sam ustao u 1 popodne, jutarnji program, 6:25. Gospodje, premotala lepo, ono, vratila. Šta se dešava u... I ja sam dobrih sat i po vremena gledao ono što mi je na TV-u zapravo.
Tako da, ja se budim, uvek gledam jutarnji program, vidi šta je ono. Tebi uvek jutarnji program. Poštene, Ana, poštene. Znači poštene. Poštene, vrati, ovaj. Poštene, ono uzme svako jutro i vrati. Ja bi bio Miran Trstenik, kad bi ti ušao reality. Ne bi bio Miran ja, to je stvar za Trstenik, ovaj... Trstenik je... Moj rodni grad, da, Trstenik je miran sam po sebi, ovaj... Ja nisam baš dugo u Trsteniku, dole, mislim, ovaj, volim da odem, baš volim ovaj sa vremena na vreme, ali... Sigurno da bi gledali još više, kad pa bi gledali, ušli ti. Pa gledali bi sigurno, gledali sad, ali... A ne znam, ja ne bih mogao, majke. Meni je to najveći problem od tog zatvorenog prostora i tih mojih običaja. Pa ti si stvorio bilo zalazim tamo, kada si mene... Pa jesam, jesam, verujem, bilo mi je lepo, ali mi je bilo na neki način i teško, znaš. Kad si otišao od tog samog pritiska, znaš, jer ja sam neko malo pre, znači na početku što sam rekao da ja sam neko ko ne voli toliko i da se snima, niti da bude u tom centru pažnje, znaš, jer smeta mi kamera, mi smeta pravima. Mm-hmm. Zamisli sad kad imaš 500 kamera, gde god da se okreneš, odeš u WC, vrat, imaš kameru koja te gleda. Mada. Iako to ne izlazi, ali... Ja nema šance, makar. Pa da, ne izlazi, ali... Ali opet sam osjećaj kao da snima neko. Da to rado ljuče da dušu Trstenik. Pa kao Trsteniče, da. Ja mnogo volim da idem tamo i mi se baš onako želimo kada nemamo vremena i uživamo kad smo tamo, jer obično i kada odemo maksimum nam je nekih 4-5 dana da se zadržimo, a to nam proleti dok obiđemo sve i dok malo mi uživamo i šetamo, ali baš su lepe reakcije i vidim da gledaju emisiju, što mi je nekako još draže i ja volim da ističem i da ponavljam da sam Trstenička snajka i mislim da se ljudi za sada ponose i da će tako biti i u budućnosti. Ovaj, i kako da još komentare, jel bi kažu, jel te više hvale zbog izgleda ili kako vodiš emisije? Pa sve, podeljeno je i zbog izgleda i kako vodim emisiju. Da, zavisi kako ko na to gleda. Da. I zovu često u emisiji da se javljaju, naravno da pozivi, nekada me pitaju ljudi jesu pozivi namešteni, naravno da nisu namešteni, mi nikada ne znamo nikoga uključujemo, jer ljudi nas sami zovu, tako da često zovu iz Trstenika i uživo hvale, tako da i njegovom tati i mami prenose pozdrave i kažu da im je snajka super i njima je lepo, a meni još lepše kad čujem tako. A tvoji roditelji, kakve su njihove reakcije? Što se tiče Miršeta ili što se tiče? Da, oni ga obožavaju. Zet, stvarno ga najbolji na svetu, samo da niko ne dira Zeta. Tako da... Ja se su dva roditelja koji će pre zameriti svom detetu ili neku zetu. Da, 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 pre će meni da zamere nego njemu. I šta se... A i on ih mnogo voli i, mnogo, i baš ih poštuje i ja koja nekad nemam vremena da odem kod njih, češće on ode u poslednje vreme da sedi sa mojim tatom ili sa mamom nego što ja imam vremena. Zašto da ne? I uživam. Ljudi su stvarno su divni ljudi, tako da nemam ovaj šta da kažem, bilo šta loše i ovaj, imamo taj neki zdrav odnos, tako da to je to, sve super. I to će da se preseliš iz resnika. Nikada, vidi. A što neću, ono neću ni ja. Šale, meni stalno ljudi se šale na moj račun što se tiče resnika. Kaže, ti možeš da izađeš iz resnika, ali kao resnik iz tebe. Ja kažem, ali ja ni ne pokušavam da izađem iz resnika, ti bi volila da resnik izađe zato što ja toliko uživam i mesto gde mi živimo je mirno. Ja, evo sad, ka gradu kad idem, mi samo nervozimo od te gužve i svega. Planiramo da se širimo, ali ako se budemo širili, ostaćemo u resniku. Kako ti imaš to što ona i dalje voli noćni život, iako je, uzakvam, puta taj... Pa svi mi volimo taj noćni život, samo neko više, neko manje. Ja se ovaj, meni je preko glave taj noćni život zbog mog posla, ali ovaj, Ana se ne bavi tim poslom, tako da je nije preko glave, a voli više kafanu nego... Voliš više kafanu na mene? Naravno da. Ali blizu. Ja volim mnogo i muziku, i kafanu, i druženje, i ljude, i ja sam izlazila doskoro na njegove nastupe,
ali od skoro, da ga ne bi, da ne kažu ljudi, 24 sata se zajedno još ideš i na nastupu, sad ono, posljednje vreme malo kad. Idem i bez njega, ali nema razloga to njemu da smeta. Kad se ti porušiš kod svima ljudi nastupima? Pa ja mu okrenem leđa da ne misli da gledam, da pratim u koga gleda, ko gleda u njega i ostalo, ja okrenem leđa i uživam stvarno, pogotovo što znam kakav repertoar ima i kakvu atmosferu pravi. Stvarno jedva čekam da idem na njegove nastupe i nikada mi nije dosadno koliko god da sam već puta bila. Ali kažem ti, okrenem leđa i ne zagledam šta radi jer smatram da treba da bude... Da, jer smatram da treba da bude nasmejan i veseo i normalno je da će devojke na nastup pogledati u njega. Ja bi se iskreno zabrinula kada ne bi... Ja bi se zabrinula kada devojke ne bi pogledale u njega, da bi pomislila da nešto to nije kako treba. Jel ti se desila nekad neka bizarna i čudna situacija na njegovom nastupu, po kojoj tebi možda bilo neprijatno? Sada ću nešto čim se nasvoju. Pa nije. Nešto je bilo verovatno. Ne mogu sad se neprijatna situacija, ne znam. Da, ono, da si ono poželao da u tom trenutku nisi na njegovom nastupu, da nisi ga što videla ili... Ne, baš ne. Nikad se nije ništa desilo. Možda je da nije čula ako neko naruči neku glupu pesmu kada se izigra. Nisam imala neprijatne situacije. Kod mene na nastupu je najbitnija stvar da ima kontakt sa publikom, znači da bude pozitivna atmosfera. Ja sam neko, to svi znaju, neko ko sve gleda da okrene u šalu, znači na stranu šale neki. Tako da, ne znam. Nije bilo neprijatne situacije. Nije bilo, stvarno ništa nije bilo. Ja bih rekla. A se te vidiš da si u nekoj neprijatnoj situaciji? Pazi, ja nisam bio kod nje na poslu, tako da... Planiram uskoro... Ali gledam, stalno gledam, da. Tako da, ako bude neka neprijatna situacija... Doći će čas pa što sam uživao. Pošaljem poruku ovako i to je to. Ali nije bilo, pa nisam ništa. Pa nije bilo, ma nema šta da bude neprijatno. Jel što komentare u njoj? Kako, čitam komentare? Ne. Pa mislim, malo pre sam rekao isto da... Kad budu ljudi imali hrabrosti da stanu svojim profilom, znači lično svojim profilom, ime i prezime, taj, da napiše taj komentar, ružan, lep, kako god, znači, pošto svi ono, bacio akcenat na te ružne komentare, kao da si čitao ružne komentare i ostalo, a što niko ne kaže, pogledajte koliko ima milion lepih komentara, pa onda naiđu dve budale koje napišu s nekog lažnog profila, a možda su čak i izdad već napisali nešto lepo sa svog profila. Pošto ono često hvala za izgled, je u te čini ponosnim ili si nezadovoljni, na primjer, gde si našao onog Mirčeta, tako lepa i veza bija? Pa, lepota u oku posmatrača. Ja ne mogu da komentarišem nečiji izbor, meni je on najlepši na svetu, tako da možda nekom nije, kao što sam ja njemu, verujem, najlepši na svetu, a možda nekom nisam. Bolje bi mu bilo da smo najlepši na svetu, a nekom nisam, tako da to suludo i komentarisati, ni ne očekujem da se on svima svidi, kao što ne očekujem ni da se ja svima svidim. Uvijek imaš kome se svidi. Meni je najlepši, moje dete je mala kopija njega i ja sam presrećna, tako da ja sam i želela da moje dete liči na njega i želja mi se ostvarila i samim tim i on meni najlepši. Ali baš nekad da... Strah da bi mogao neko drugi da je osvoji. Strah da neko drugi može da je osvoji. Ja taj strah nemam. E sad ako... Pazi, to... Ne znam. To se zvuči oko... Nisi razmišljao o tome. Nisam razmišljao nikad o tome. Pazi, logično je, mislim, ja vidim tako kao i ona, da nama je stvarno lepo jedno sa drugim. E sad, gledamo da što manje pričamo o tome, jer uvek neko gleda da ako je neko srećan više nego on, da mu pokvari tu sreću. Ako je neko tužan, onda neka bude još više tužan. Znaš, ono, samo gledaju kontra. Ne, stvarno nemam nikakav strah što se toga tiče. Lepo nam je dok smo u braku i zajedno smo, dosta vremena provodimo. I imali smo taj test na početku, baš smo rano počeli da živimo zajedno, tako da smo i tu fazu prošli, jer ono, dešava se da neko bude 7-8 meseci zajedno, ili godinu, dve, nije ni bitno. I više.
uzmu se i krenu da žive tek tad zajedno. I onda to vide da to ne funkcioniše kad si ti 24 sata sa nekim našom. Ali ne, nemam stvarno nikakav strah od toga. Znači, što da se ne razvedete ovdje? Da. Jedino, možemo se razvedemo ako nam neko ponudi neke ozbiljne pare da se razvedemo. Ne, slušaj. Aha, ne, ćemo uplašiti. I onda kad uzmemo te pare, idemo ponovo da se uplašimo. Da. Pa ne bi bili ni prvi ni poslednji. Ne, moramo još jednu svadbu da napravimo, da bi sad imali mnogo više ove zvanice. Znam da je bilo dosta parova u javnosti koji su se po dva puta venčavali, je li tako? Da, da. Čuju javnosti, moj komšija. Pa da, nego kažemo ovako što se tiče javnosti. Nego da... Ma da možemo da pravimo neku svadbu opet. A znači, razvod smo se rekli. Rekao bi bilo 10 godina braka. Eto, pa ovo je to uskoro. Eto, ja sam imao sve, znači... To je to. Deca je mi onda obeležim. Znači sam to više sam želeo. E, ovo je bio za mene jedan poprilično interesantan i malo neobičajni razgovor. Nije zvaničan toliko. Da. Da. Nije zvaničan. I nadam se da će posjetioci Espresso uživati. E, što imate za kraj da poručite? Da pozdravimo sve posetioce Espressa, da se zahvalimo što ste nas pozvali da pričamo za vaš portal i da kažemo da budu zaljubljeni, da se da vole nekog i da će neko voleti. Ja, se družila sa Sanjom Arituri. Ne, ali stvarno, budite srećni, budite zadovoljni, volite sebe, volite druge i uživajte. Trudite se da sebi ugodite, da budete, da sebe usrećite i da vam bude lepo. Čim je vama lepo, automatski širite tu pozitivnu energiju na ostale ljude. Tako da, to je to. Hvala. Hvala tebi.